Mi izlazimo. A gde? Imam posla. Kakva posla sad? Što reče? Pa, mislila sam kakav posao, pa ja sam spremila ručak, znaš. Nijesam dobro čuo. Reče li ti nešto ili se meni učini? Nisam ništa. Što će nama ovaj incident? Ne treba. Jesmo li mi te stvari jednom raspravili ili da ja otvaram čitav proces? Ne treba. Sam ja u istražnom postupku? Nisi. Ili u kućnom pritvoru? Je. Molim? Nisi. Kad će to nikad ne ponovi? Ne. Lune, idemo.